Ja. Ajmo da ručkamo, ajde. Ručkamo. Dobro. Uuu, prst. Gledajte se kada ima čovjek. Uuu, prst mi čapio, bre. Gimme dete. Ja imam jednu teoriju, jednu YouTube teoriju. Obično ne govorim ljudima da se subscribe na kanal, osim ako radimo neki ekstrem izazov, ono kad me tukla struja i to. Moja teorija u fazonu, ljudima ako se svidi klip, oni će se subscribe-ovati. Ja moram da ih podsjetim, znam kako funkcioniše YouTube. E sada, ja sam spreman da moja teorija bude netačna. Subscribe-ujte se, bude bilo više subscribera, sada, on će morat da stalno govorim subscribe. Aj sad ako staviš široki kader, da li izgledam kao zastava koja se vijori? Wow, malo je hot. She got moves. Kako to ražimo? Moramo da obodemo u isto vrijeme. Da ti ražiš ovako! Da ti ražiš? Samo ovako iz zgloba. Ne! Pa ne pomeram ruke! A ne pomeram ruke? Ne, samo zglobovima, ajde. Ko zato, znaš? Pa ne znam lijevu, brate! Stani! Na pograšno ne izravim to. Znaš šta sam ja tada kažem za ovaj klip? Ja ne znam pravi puding. U životu nisam pravi puding. Ozbiljno, pa znam ja. Ne volim puding. Nije teško. Ne voliš puding? Ne volim puding. Šta sam 10 litara pudinga koje si ti pojel? Ne znam. Znači, ako slušiš šta piše. Na litru mlijeka ćemo raditi. Koliko je ovo kes cena? Jedna kes je za 500 ml. Četiri. Znači, a ovo je 3 litra? Još jedna. 4,5 litra. Ovo ljudi koliko ovo glupo. Znači, ovo nije litru i pa mlijeka, nego je... Litra i 463 mililitra. What the frick? Možeš da pojedeš ovo jedno. Samo jedno. Šta? Ovo. Ja ovo jedno stalno. Aj ti prvo pojedi, ja to vidim. A ja možda pojem više. Ne, aj, ne, stani. Uzmim baš puno. To je možda jako. Aj, kao krava da paseš. I ti sad uživa ovo toga. Okej. Bukom se čuješ ko koza nekada. Na, ja jem, brad. Pa ne omijem. Kakav je ukus? Ovo se uzeti traus, s ulice jedem traus i... Nisi po... Kao dlakam. 30 ml mlijeka, znači pomešti sadržaj kesice za 4, 8 kašikica mlijeka. Treba 1, 2, 10, 15... Ko broji kašike mlijeka, brate? Stani! 3, i treba nam još ove 3, znači još 12 za 4,5 litra. Sad treba se doba puding, prašak pudinga. Sad miješaj, ja ti miješaj. Treba da se izmiješa dok se ne nestanu grudvice. Buraz. Ne postoje grudvice. Nema više mlijeka. Nisi ti izbrala dobro te kašike? Jesam. Pisalo je tako. Neeee! Daj, to je sve odokativno. Pisalo, sad da vidiš. Pomešite sa 4 kašike hladnog mlijeka. 9 puta 3, 27 kašika šećera. Zašto pravimo 10 litara pudinga i šta ćemo? Moram neki giveaway da napravimo. To je jedna od najtežih stvari koje sam radio u životu. Hoćeš ja da malo pričam više, pa da bacam fore ili da... Bacaj da pušćam tiran. Aaaa, mamma mia pudding! Vi ne znate šta ja se mora da uradim da bi dobio bilo kakvu reakciju od boce. Život sa Darijom. Gledaj što me natralo da ovo mesim ovo govno, gledaj, fuj bre. Ne! To je moj posao. Ti ćeš posao uzeti sve zasluge za sebe. Jel ima grudicu? Aj beš. Šta je izlako govno? Skloni se! A, fuj! Šta je bio? What the frick? Mislim,
se malo zagorala, sam sigurno. Ne, može ovako bude retko, ne valja ovo. Ne valja da bude retko. Stvrnu će se. Ja sad mislim da se moje dupe stvrnu pa se nistrnu. Danas ovdje snimamo dva klipa i trebam da ih izmontiram zato što zbog Božića i svega se sustignemo sa klipovima da imamo napred. Ja imam 0% energije i moram nešto da radim, malo mi se podigne energije, šta mogu da radim? Aj radiš sklekao i ja se imam i idem. Mogu sam jedno 40-50 sigurno. Ajde. Čukam kako sam pukom, brat. Ne mogu, brate, niš da radim sklekove, ne sviđa mi se uopšte. Kako su oni tako puni energije? Ovo je ovo dvojica. Ne, ovo je ništa da plan. Nisam joj... Fuj, brate, fuj! Kako uspe kao prvo, brate? Fuj, hla, nemoj mi kada si mi prišao danas. I to para tega! Užas. Hla, bro! To radi sam, brate, nemoj pred nama. First time I've sprayed, I was petrified. I've been some man that's taken out of my room, but I was wrong. Ok, ovo više nećem dirati u životu. Naša ringla nije normalna i zagorelo je već dno. Mlijeko je zagorelo sada. Pa da. Evo što ovo je električne ringle, bolje da smo rene kule. Prokole mlijeko. Ja lijepo kažem da ja ne znam sprejam puding. Pa mislim, tvoja ideja je bila početka. Kome si lijepo rekla, reći sebi lijepo. Aj! Goco, ti gledaš koliko tu ima limit? Gledam, pa što? Pa nije baš delovalo safe. Opa, vidimo. Jaaa... Sto namjerno, još ja nisam snimio, brate. Nisam namjerno. Ja nisam ni snimio, kva i jaaa... Brzo stanje za thumbnail. Ne! Kako si to uspala? Pa ispala mi, tela sam jednom rukom pa kao da skrepujem. A znaš što je bilo? Što? Kapnulo je dole dve kapi od ovog pudinga i ja kao, ajde snimite ove dve crne kapi. Ja kao, kada si koji naprasi nerede? I bukvalo u istoj sekundi uradiš ovo. Pa vadi ovu šerpu, ajde. Gotovo je, probalo je sve. To nije higijenski više. Danio. Ko će da ovo da sprijemo? Šta će, sedam u ovo? Ne! Ti ići sama. Ajde, ajde. Ajde, uživam uz ovu divnu muziku šporet. Nemoj tu glavu s kojom li izaš upak, beđa. Šta je život, Goc? Šta je život? 6 litara zagorelog pudinga. Ovo je dalje curi u čega, brad. Ajde, vidi se otišli ispod. Sve, znači užas, brad. Težak je život pudinga. Goc je kupila dekorativni sprinkles. Jel' dobar? Ua, gadno. Aj, to je bilo što najgore su mi ikada snimili. Ja sam vam postojio. Ovom se 10 ljudi kad snimate 21 dan vlogmaš. Amil se razboleo, stvarno, mislim glavu razboleo. Može jedan Q&A. Aj, snimamo story kad ne se prosu pudi. Ne, nove slušalice! Meni je upala šerpa u šerpa! A nisam vidio šta si uradila? Uzela sam tu manju šerpu i htjela sam da skrepujem to crno kašikom. I ispala mi iz te jedne ruke i direktno u veliku šerpu. Ćao ljudi, prosalo nam se 6 litara pudinga koje smo kuvali. Sad ležimo u tome što je se prosalo i radit ćemo Q&A. Znači, on nije mogao gore da prođe. Jedno što je moglo da svi 6 litara se prospe. Kad ćeš smršati? To je da sam čekao taj serijal. Imamo serijal od prolivanja pudinga. Ne znam. Ja, gledaj se po stolici stvarno. Užas, bre. Po zidu je. Po zidu? Morat ćemo kreći. Kad se vi mislite oženiti? Uskoro. Venčati. Hoćemo. Hoćemo. Zašto sedite u pudingu? Pa što da ne? Zašto možeš da džađaš gdje ljudi sede? Mene možda osuđaš samo ako se sede 10 sati u pudingu. Visić. Kako se to dogodilo? Zato što Veseću ja nemam dobru ringu. Gledali smo tvoj novi film i toliko... Veseć je kriv u naslovu. Jel od čokolade? Jest! Od čokolade i puding, da. Kako ste danas? Divno! Sredimo se dobro! Brate!
Misli da vam puding nikad nije bolje ispao. Makar ste slatki oboje. Nemoj prosuti sa toga. Neću prosuti. Nije se steglo. Prvo idem ja se presvučem, pa onda se ostavim. Ajja. Znači, gaće su mi mokre. Spremanje. Prošlo već pola sata, šta radiš? Evo, nemoj me smarati, boli me liđa. Šta boli liđa? Što nosim sad teret u kanalu. Težak je život i ljudi koji kuje 10 kila pudinga. Ja sam shvatila kao koja je ultimativna izreka. Koja je ultimativna? Težak je život. Pa jest. Težak je život, ja se slažem. Šta daješ? Znači, tvoja lijeva ruka. A, ja sam govnjivo. Da se od pudinga mi iskapao. Čisto sve. I za kraj ostaje samo jedna stvar. Wow! Da li valja puding uopšte? Pa nije onako skroz gust, ali nije ide skroz redak. Dobar je li zagoreo? Dobar je. Dobar je? Dobar je. Dobar. Stvarno? Ja baš. A baš pojed mi kašik ide biti slago. Ma laž, vrat, smrdi na čađe. Užas. Znam. Kako si ovo mogla pojeti? Pa sam da ti probala. Znala sam da je tako. Šta imaš da kažeš, uvijem za kraj. Subscribe.